treba muški podneti pobedu. Ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno. Bolje da ne pričam puno, jer sva što bi sad rekao. Dakle, preko vode ga je udario preko pesnicom. Preko vode pesnicom u glavu, to je sve čisto i jasno. Mislim, ovo treba stvarno najstrožije da se kazni. Ovo. Treba znati u sportu i ponašati se i kad pobedite, i treba, ali takođe treba znati i kako gubiti. Nema provokacija, sviri! Ajde, damo gol! Tico, okej, idemo na ovo! Ajde, damo! Aleksa! Ne kuđe Aleksa, krilo! Ne kuđe Aleksa! Već iskusan, iako je mlad, on je veoma iskusan igrač i sigurno da zna ovaj, u ovim situacijama šta da radi. Evo, sad im je dao... Strelac Filip pokazuje dobudu. Verujte mi da je sada dobudu mnogo teže. 15-12.